Kad se reče doselio? Pre 40 godina. Jel radiš negde? Radio sam u Progresu. Jao, nova muka. Jeste, na Zorana sam bio glavan. Kostića. Na Zorana Kostića sam bio glavan. Ja sam bil u Rusiju, kada je on vrte sa vam u firmu. Ja sam se vratio. Sve sam ja vratio ljudi, oni koji su isterani u Đokino vreme. Zoran ne isterao. Ja sam sve tije ljudi vratio, to su radeli. E posle na Zorana brat Slaviša doveo iz Beograd neki lopovi. Firmu tu, kao da su kupili, to je, su izlagali. Firmu tu ni oteše, mi na ulicu, Zorana zatvaraše, Zoran si otide, skloni glavu i te, to je to. A ta firma koja je? Progres Pirot. Ne, ne, a ta iz Beograd. Ko je Zoranov brat što je doveo firmu? Ne, ne, to je Slaviša što je doveo tije iz Beograd. Aha. Njegov brat o tetku. Dobro. On je doveo tije ljudi. I tu su firmu uzeli tije, dva čoveka, mi na ulicu i to je to. I sad je firma njihova? Nema, sve su to rasprodali na privatnici. Ciglana je na uzel, nema problema, Zoran. Aha, znam. Ciganin. On je pošteno čovek platil, nema za to problema. Pa gde su pare? Pare su sve uzeli na koga je dao. Koji a jesi je ti izmiren dugovanja? Ne. 6 godina i 7 meseca radni staž mi ne uplaćeno. 22 plate nisam primio. Nisam primio. I sad penziju imaš li neko? Imam. Imam 18.000 penziju. Koga imaš u porodici? Imam ženu i ćerku. Žena mi je Ruskinja. Ali sad je trenutno u Rusiju, u Irkus. Tako a ćera? I ona je s njom. Tako sam ja sad sam. Sam? Sam sam. Pa kako živiš ti? To je lično moja kuća. Ali u selo pričam za Gostušu. Da, da. Ali mislim ti kako živiš ovde? Bedno. Bedno. Nema kvo da pričam. Ništa ne sadim, ne mogu da sadim. Ne mogu da sadim. Bil sam u Rusiju 2014. godinu. 2015. u Moskvu primimo vakcinu protiv gripa. Nakon sat i pol padnem u komu i oslepel sam s dve te oči. S desno oko ništa ne vidim. S levo pomalo neprimetno. To je to. Šta sam učinio? Nikome ništa loše nisam učinio. Svi me znaju. Pomagao sam i ljudi i to. Kako te znaju? Kao? Kao dobro. Ne, ali imaš neki nadimak. Beneš. Beneš? Beneš. Čuo sam. Eto. Tako mi je nadimak. Pa radiš li negdje da još ne, zaradiš ne neki dinar? Sad ne mogu da radim. Sad ne mogu da radim nigde. U socijalno? Nema ništa. To je sve. Sam... Koliko imaš godina? 55. 38. sam je 70. godina. 70. godina. I sad si išao da kupiš nešto? Išao sam da kupim papriku i sir, tekvo jedan. Nema para dovoljno. Čekaj, 18.000 primiš. Toliko. I kako živiš tim? Eto, bedno. Porez plaćam na imovinu u Gostušu. Sve plaćam. Tu porez, sve. A ovde komunalije, sve? Sve plaćam. Sve. Evo ti ruka. Tako je. Javi se. Dužan, nikad nisam ostao. A će dođem nekada? Dojdi u grad, popni se gore na vezni trakt i potraži me da vidimo šta možda uradimo. Znam, ja sam tu u Lovačko, to bio sam član nekada. Eto. Sad sam prestao. Odmah ispred nje. E, tu. Ajde, pozdrav.